Gradonačelnik Zrenjanina Simo Salapura i generalni sekretar Stalne konferencije gradova i opština potpisali su danas u kabinetu gradonačelnika memorandum o saradnji između grada Zrenjanina i Stalne konferencije gradova i opština, a u okviru programa održive i inkluzivne usluge na lokalnom nivou koju sprovodi SKGO, a podržava vlada Švedske. Potpisivanjem ovog memoranduma unaprediće se žensko preduzetništvo. Grad Zrenjanin dugi niz godina nazad ima odličnu saradnju sa Stalnom konferencijom gradova i opština i to se ogleda i kroz danas potpisani protokol, odnosno sporazum na unapređenju onoga što radimo već 3 godine unazad, a to je podrška ženskom preduzetništvu između ostalog. Dakle, podsjetiću da smo pre 3 godine imali i programe, dakle, za podršku i omladinskom preduzetništvu i ženskom preduzetništvu i to je sada naišlo stvarno na dobar odziv naših sugrađanki i verujem da ćemo i kroz ovaj paket podrške koji smo dobili od Stalne konferencije gradova i opština unaprediti dalje ovu meru koja, kada su u pitanju podsticajne teritorije grada Zrenjanina. Želim posebno da se zahvalim generalnom sekretaru, gospodinu Torbuku, koji ima razumevanja i sluha za sve ono što Zrenjanin čini, a ovo je sada već, čini mi se, druga akcija kada je u pitanju Stalna konferencija gradova i opština ovde u Zrenjaninu i nadam se da je to samo jedan mali segment onoga što ćemo uraditi u narednom periodu. Naša organizacija kao članska organizacija svih gradova i opština u Srbiji ima različite vrste programa podrške svojim članicama i imamo jako dobru saradnju već dugi niz godina sa gradom Zrenjaninom. Grad Zrenjanin je između ostalog i član našeg predsedništva i učestvuje aktivno u više resornih odbora u našoj organizaciji, ali imamo saradnju kroz različite projekte u brojnim oblastima. Danas smo potpisivanjem memoranduma pokrenuli još novu jednu inicijativu. Zajednički ćemo sa gradom raditi na unapređenju ženskog preduzetništva. Naša konkretna podrška biće usmerena gradu u izradi veoma važnih dokumenata programskih koje usmeravaju lokalni razvoj. To su program podrške lokalnom ekonomskom razvoju, program podrške zapošljavanju i program podrške razvoju turizma, sa idejom da kroz ove dokumente koji su širi dokumenti i podržavaju naravno sve oblasti, posebno akcentujemo pitanje ženskog preduzetništva. Pored toga radit ćemo zajednički analizu stanja u smislu šta je ono što je trenutno stanje u oblasti ženskog preduzetništva u gradu, kao i niz obuka kako za zaposlene u lokalnoj samoupravi, tako je posebno za žene preduzetnice za različite veštine koje su im potrebne u njihovom radu. Veoma smo veliki optimisti da ćemo napraviti dobar rezultat i vidu da je grad već ranije započeo podršku prema ženama preduzetnicima, što daje dobar osnov za dalji razvoj i da ćemo već koliko za godinu dana moći da kažemo da kroz ova dokumenta grad Zrenjanin ima nove oblike podrške i još veću podršku ka ženama preduzetnicima. Ova podrška traće godinu dana, a cilj je da se ostvari bolje okruženje za žene preduzetnice u gradu Zrenjaninu.